Imamo jednog ponuđača, to su Benu Apoteke. Oni, koliko sam sad razumeo, pošto to vodi moj zamenik, treba da dobiju zvaničnu saglasnost svoje centrale iz Nemačke, a onda da nas na jednoj od sednici Skupština ponudimo da odbornici daju saglasnost, da potpišemo ugovor i da oni od 1. januara otprilike preuzme apotekarsku ustanovu.